šta je, nemoj da mi kažeš da sam izdriš zbog ispita. Ma ugino je od tamo. Ma nemoj. Pa kako? Pokupio je neki radiovirus. Samo je počeo da peva neku arapsku pesmu i pao. Isto kao i roboti u firmi mog brata. Da, samo što on njih može da formatira kako hoće. Ja sam samo mogla da ga odnesem na groblje robota i sahranika. Nisi valjda. Ti si ubolela. Vremenske prilike su sasvim odgovarale mom malom morbidnom izletu. Čak sam mu napravila i mali nadgrobni spomenik. Znao sam da će ti se dopasti. A pazi ovo. Čekaj, šta je, ovo dobiješ za 30 dinđi? A, ne, ovo je za prave igrače. 50 dinđi, brate. Slušaj, Vu, nemam ja ništa protiv plastike, šta više, ali ipak mislim da nekad treba da se savataš sa pravim mesom. Da što, brate? Nema nikakve razlike. A ne jede, ne ide u bioskop, ne upoznajete s roditeljima, ne kenja za vreme PMS-a. I ostavlja veliku prazninu kad svršiš. To ako si romantična budala koja svoju energiju hoće da izbacuje na emocije. Ali ako te posao dovoljno ispunio, ovo ti dođe ko električni masažer. Na kraju, ko još ide da sluša muziku uživo kad imaš dinamički zapis na disku? To si upravo, ali to idu uglavnom oni koji neće da jebu lutke. Oho, kad smo kod lutke. Odmah se vidi da je položila, vidi kako je vesela. A da ja ipak rezervišem jednu iza tebe, a? E, pa evo, vidi se da me ne poznaješ. Ovo je pravi izazov. Uf. U ostalom, ako i ne uspem, uvek mogu da je zajebam što je roknula ispit. E, u tom sportu vam već ne bi pravio društvo. Zašto? Isuviše stresno za nekog ko je navikao da mu partnerka samo govori kako ga voli i kako niko nije tako dobro. Znaš već šta. Ćao. Aj, čao.